kažu da mora tu da stoji. Ok, sad imamo malu pauzu da oni prebace na Windows ponovo, ali ja ću krenuti da pričam onome o čemu ću i da pričam, to je o budućnosti. Dakle, ali hoću da ovih par minuta dok to prebacimo da bude interaktivno. Dakle, hoću da vas pitam da mi vi kažete kako vi vidite budućnost. Šta je to što zamišljate da će biti u budućnosti? Pa ja mislim da će biti samo još luđe. Biće još veći haos. Ali dobro, ajmo da čujemo još neko... Aha. Ja vjerujem da ćemo konačno izaći preći industrijske revolucije, promeniti našu koju dobijemo energiju, da bi smo mogli da završimo četvrtu industrijsku revoluciju, da bi imamo slavnu infrastrukturu. Vjerujem da će ljudi početi da razvoju sami sebe i da će ovo je preseliti firme, koji je premio i praksa, ali da će to malo više zanimljivati i uopšte prihvaćati na to. A ono što sam optimista i dano nam da bi se manje drugi karakterizam je da ćemo ostati ljudi i među se nema kao ljudima. Jesu kompjuteri lepi, jesu kompjuteri manji lepi, jesu nule jedinice, ali smo zaboravili među se ne pričamo, da kažemo dobar dan, da pomogemo komši, da odemo na hleb, da ustanemo starimo u prevozu, da recikliramo plastiku, sve neke stvari koje su možda ne 20-30 godina bilo u normalnom zemlju i svom tu. Postavljamo pitanje da li ne treba da bacimo džube van kante, ali eto. Energija, posao, škole se sele i onda na kraju našeg noća da ljudi ili će većinu radnih mesta promijeniti robot. Da, ovaj, ok, to je zanimljivo viđenje u svakom slučaju i korisno. Ja mislim da će stići već tu elektronski automobili, bit će oni koji će moći da lete, bit će AI, VR, bit će svega toga, mislim da neće doći tako brzo kao što mislimo i kao što ljudi pričaju. Ali, tražio sam na internetu vidim kako ljudi vide budućnost. Nema ni jednog videa koji baš to kaže, zato sam našao nešto što je tipično za naše prostore, to je šta bi ljudi uradili da znaju da će dobiti 13. platu. Pa, ajmo da čujemo. Tehnički problemi. S 13. platu šta bi radila sa njom? A čime dobijem, odzvonila je mom poslu na dečjem odeljenju u Njujorkeru, uložila bi te pare u organske štule Vuk Karadžić, za sve nas koji smo skontali da je totalno precenjeno ono hodati na dve zdrave noge. Reci mi šta bi uradila sa 13. platom? Godina nema 13 meseci, glupač. Glupačko, ja sam glupačko, da znaš. E, pazi, sve na umu je malo partizanko je. Tražila nove sise i dobit će ih. Radi mi fast food ko mašina, a ja mi čoveka na telepu radi prozore. Jo, jeste, mom tati je radio ovaj PVC na terasi u Orlovcu. Ja, Coca-Cola, Marlboro su zbog. Ajmo, bile, ajmo. Ajde, ćao. Pa, da bi otkaz u trafici. Ne, onda ne bi dobio platu.
A što ti vode, žedan se. Izvinite, može jedno pitanje? Da, da. Šta biste radili sa 13. platom? Sa 13. platom? Pa završio bih ovu tetovažu Bore Čorbe. Kako leti nad ostrogom, na zmaju, od šipova. Pa, pošto je nema, od ništa se ne može ništa uraditi. Izvini, 15 sati kocka, nisam spavao 2 dana. Šta treba? Šta biste uradili sa 13. platom? Sa 13. kao i sa prethodnih 12. Čim je podignem prvog odmah, odem u gaju, sve stavim na fanelu, to pojede i nema više. Ali 13. kad dobijem, možda ću da uložim na pravi broj i da pogodim. A onda ćete svi vi da čujete i da vidite mene. Ej, mali cigio, puni 17 godina, vodim ga na kura neki, idemo, bit će jako. S 13. platom? A Maksa, to mi je tura pića u Top Hill kad pođem s Dejom. Sa Vičevićem, normalno. Šta bi se radili s 13. platom? Pa matora, ono, konačno bi završio svoj mixtape. Oooo, na Bibali, malo New York, malo Palić. Kad te parice legnu, onda stavim autotune u refren. Mala lovi domare, mala rodi bebe. Peace out. Mala lovi domare. Ovoj... Kao što vidimo, otprilike nam je budućnost po rečima građana između kocke, sreće, ovaj, retko ko razmišlja onako kao sad ću ja da promenim svet ili tako nešto. Ali to je, ja mislim, uglavnom samo zbog iskustva. Recimo, da ste imali ovaj iPhone tada u ruci kao što ga imao Steve Jobs, verovatno biste znali da je mobilni telefon, da će biti trenutno najvažnija stvar na svetu za sve nas, otprilike. Da ste vidjeli Lebrona u, ovaj, ovde, da ste bili na ovoj utakmici, recimo, dok je još bio u srednjoj školi. Mislim, vjerojatno biti ste znali da će LeBron postati vjerojatno drugi najvažniji igrač, najbolji igrač ikada i jedan od najbitnijih sportista u našoj eri. Ali šta ako vidimo budućnost? Šta će se onda desiti? Uglavnom, on podrazumeva neku akciju. Budućnost znači neku akciju. Ako ne preduzimamo nijednu akciju, otprilike ćemo ovako polako da tonemo u neko blato. Da počnemo sa jednim prvim primjerom, recimo Kodak je kompanija koja je u jednom trenutku imala 130.000 zaposlenih. I kompanija koja je izumila prvi digitalni aparat. I zašto su oni bitni? Zato što je nakon njih nastala još jedna kompanija koja se zove Nikon. Šta je uradio Kodak? Pa Kodak je rekao da je budućnost i dalje u razvoju filma, u mračnim komorama, u tim nekim stvarima i nije nastavljao da inovira, već je ostao tu gde jeste i to je dovelo do toga da Kodak sad postoji kao lepa uspomena i ništa više od toga. Canon, sa druge strane, je kompanija koja je nastavila da inovira, koja i dan danas inovira i nestaje sa tim i oni su kompanija koja gleda ka budućnosti. Recimo, svi pametite vremena kad smo išli ne samo u bioskop, već kad su se ljudi okupili u bioskop, to je bilo mesto za izlazak u grad kao što je bilo Korzo, recimo, gde šetaju, tako je bilo i ono ljudi se skupi da gledaju film. Blockbuster je kompanija koja je upravo posjedovala te objekte, bioskope sa svom tom infrastrukturom i to je sve bilo okej. Okay. Onda smo dobili otprilike ono dugme on demand na daljinskom, stigli su daljinski upravljači, stigo je Netflix koji je bukvalno promenio stvari. Šta je uradio Blockbuster? Blockbuster je na pojavu konkurencije kao što je Netflix recimo,
rešio da uloži u još više sala velikih za projekcije filmova i te stvari, dok je Netflix uveo pretplatu na zahtev i automatski je od kompanije koja je napravila inovaciju i bila u velikom gubitku došao u jednu od najuticajnijih kompanije na svetu danas. Imate izbor. Nekad nismo imali izbor. Nekad je to izgledalo ovako. Svi skupe ispred televizora i svi gledaju šta god im puste. Televizija, onda idu reklame, sve mi to gledamo. Marketing je bio takav da smo pravili, da su kompanije angažovale marketinške agencije da naprave neku priču, neku reklamu koja će govoriti lepo o njima i biti što nejasnije, da ljudi što manje to razumeju, i to je radilo. Svi su bili ono zlatno doba advertisinga, Mad Men, ako ste gledali seriju, otprilike to u to vreme. Međutim, ovako smo se svi osjećali. Jel, ono, čekam utakmicu koja traje 5 sati, NBA, ja moram da gledam sve reklame. I otprilike mi ujutro ovako izgledaju oči. To je bilo ono, clockwise orange doba. Na sreću to doba je prošlo. Mušterije su preuzele kontrolu. Ja često nazivam mušterije kao Kim Jong-un. Neki diktator koji zahteva samo da zaključuje i kupuje na osnovu svog iskustva i na osnovu iskustva nekih ljudi koji su njemu bitni. Nekad su mušterije bile pasivne, sada su aktivne. Mi ne čekamo više da prođu reklame, već idemo samo onaj skip. Recimo, moj sestrić od 2,5 godine, kad dođe na YouTube, on samo ide skip po one reklame. I, ovaj, i onda sad ljudi koji rade marketing, recimo, šta se ovde dešava kao... Tide. Svi znate za Super Bowl američki. To je ovaj ogroman događaj i možda jedna, ne jedna, već sigurno najprestižnija manifestacija kada je u pitanju marketing i manifestacija za koju brendovi plaćaju milionske sume da bi im reklama tamo se pojavila. Ovo je bila reklama za Tide na ovogodišnjem Super Bowlu, gde ovaj, su imali ovog levo čoveka koji je inače komentariše Super Bowl i to je izgledalo kao prirodna reklama. On komentariše sve, mi ne primećujemo da je to reklama, u jednom trenutku dobije mrlju na košulji i nastane ludilo. Ide da sklanja tu mrlju, izašla na televiziji, ulazi u kola za golf, ide kroz golf teren, ide autoputem, dođe kod glumca i ovaj mu pomogne da opere i to je to. Super pričica, da vidimo šta sve imamo u njoj. Imamo Super Bowl, imamo poznate glumce, imamo 7 sati snimanja, imamo saradnju sa Foxom, saradnju sa NFL-om, 7 puta puno dana snimanja, opet. 15 miliona troškovi za medije, 5 do 10 miliona troškovi za produkciju, ukupno troškovi 20 do 25 miliona dolara za reklamu od minuti 15. Dobili su šta su dobili. Mnogo dobrih vesti u medijima kao što su mediji koji se bave marketingom. Dobili su pažnju, ali kad ukucamo na Google kako da skinem mrlje sa košulje, šta se dešava? Nema Tajda. Nema ga ni na YouTube. Dakle, nema ga nigde. Šta ako imam 20 miliona dolara na raspolaganju kao Tide? Šta bih ja uradio? Angažovao bih 75 ljudi koji znaju SEO, dakle da naučimo kako da se pozicionira kompanija za recimo 200 dolara po čoveku, 40 content writera za recimo 100 dolara po čoveku, 10 ljudi koji će da nam odrade research, da pokupimo sve reči po kojima ljudi traže sve što je vezano za Tide, nekoga ko će da vodi ceo proces, to sam obično ja pošto sam menadžer, par kuvara da spremaju hranu dok ti ljudi rade, 10 stolica za masažu da se ljudi opuste kad previše rade, najbolje motivacijnog govornika ikada, recimo Tony Robbins, Springsteena za kraj da bude privatni show da se ljudi opuste i ostaće nam bar milion dolara. Ali ljudi kad ukucaju u Google će znati kako da operu svoju košulju. 20 miliona dolara Tajdu nije pomoglo da ljudima kaže kako da opere košulju. Dakle, nekad je bilo organic protiv paid-a. Organic marketing je marketing koji nije plaćen, paid je onaj koji je plaćen. Kako je sada?
sada je kompanija daje vrednost ili kompanija ne daje vrednost. Dakle, paid ili organic je nebitan. Šta je vrednost? Evo, tu je definicija, neću da, ovaj, da je prevedem, s obzirom na srpskom ne postoji definicija kakva treba, ja sam morao da iskoristim ono na engleskom. Customers first marketing. Dakle, to je tema o kojoj ja sad pričam, to je marketing gde su mušterije na prvom mjestu. Marketing na stari način, kako se odvijao. Kompanija je razmišljala kome možemo da prodamo naše proizvode, kako da ubedimo ljude da kupe još i kako da ih interamo da opet kupe. Customers first marketing ili novi način promovisanja. Koje probleme rešavamo našim mušterijama? Ko su ljudi koji muče ti problemi? Ko su naše mušterije? Kako će mušterije kupci naći naše rešenje za njihove probleme? Možda postoji rešenje, ali ne znaju da ga nađu. Dakle, da vidimo. Promenilo se tako što su mušterije na prvom mestu. Kompanije razmišljaju s polja kao unutra, ne razmišljaju iz kompanije, već s polja ka kompaniji. Razmišljaju potrebama mušterija, kako mušterije komuniciraju, tako se i kompanija prilagođava njihovu komunikaciju i fokus je na organic marketingu, dakle na SEO. Dajte ljudima ono što žele, dajte ljudima najbolji odgovor na njihova pitanja i neka najbolji kontent bude vaš. Kad su vlasnici Google osnovali Google, sigurno nisu mislili da treba da pazite na pingvine, na algoritme, na sve ostale stvari, već kako da ljudima daju najbolji odgovor. To i dalje najbolje funkcioniše. Ako vaša kompanija daje najbolji odgovor ljudima kojima treba vaša pomoć, ako im daje najveću vrednost, onda ćete vi biti dobro rangirani i na Google. Bilo je nekad Google protiv ljudi, upravo ovo što sam pričao. Sad, kako da se rangirate na Google? Ciljate srce i ciljate glavu ljudi. Dakle, to je to. Ako to pratite i dajete vrednost, pomažete ljudima, onda će i vaš ranking biti dobar i mušterije će vas poštovati. Kompanija AAA je omogućavala ljudima da uštede, oni rade u suštini dobre stvari. Međutim, mušterije nisu tražili uštedu na internetu, tražili su popuste. Oni to zovu popusti. Kad su to promenili, uštede u popuste, dobili su 30% više saobraćaja na sajtu u prvih 30 dana samo. Kompanija Jansport je promenila kategorije na sajtu. Samo kategorije na sajtu. Digital bags su se zvali digital bags. Međutim, ljudi su tražili laptop bags. Waste packs, funny packs, multi-day packs, hiking backpacks. Wheeled bags, rolling backpacks. Dakle, pogledajte, za digital bags su, ono, 10 ljudi su tražili. Za laptop bags, 18.100 ljudi. Te automatski su promenili ceo svoje poslovanje i otišli u veliki plus. IKEA. IKEA je jedna kompanija, kad pomislite na customers first marketing, koja je prva. Pogledajte samo imena njihovih proizvoda. Oni su nazvali imena svojih proizvoda po problemima koje imaju mušterije. Dakle, ako kažete moj muž hrči, naš krevet je rešenje. Ukucate u Google moj muž hrči, dobijete IKEA-in krevet. Genijalna stvar. Marriott hoteli su rekli u jednom trenutku prestanite da prekidate mušteriju onome što ih interesuje, već postanite to što njih interesuje. I oni su to u stvari uradili. Krenuli su da ulažu u content ogromne svote novca, napravili su svoj studio, imaju i svoj film koji možete da nađete online. Počeli su da rade ono o čemu su pričali. Sad, da vidimo ako vi primetite da vaša kompanija ne radi to. Koje su problemi? Ako nekome kažete, recimo, ja sam video da to možemo bolje ili možemo ovako, promene dolaze od vas, da se razumemo. Promene dolaze od radnika kompanije, ne sa vrha, dolaze od ozdo ka gore. Dakle, ako predložimo neku promenu, može da traje dugo, ili nije merljiva, ili investicija se ne vraća odmah, ili nemam budžet, ili nemam vreme, ili moji ciljevi su ovo, a ona kompanija što je to uradila, njihovi ciljevi su drugo, on neće obraćati pažnju, ona neće da me sluša, ne možemo dobro da radimo kao tim, to nije prioritet trenutno. Dakle, čelnici kompanije su protiv tih promjena. Ajde vidimo kako možemo da im pomognemo i kako možemo da pomognemo vama, ako primetite neku stvar, da to promenite. Ćao, Nemanja, nadam se da si dobro. Pitao sam se kako smo prošli u februaru, kakav će biti mart, šta misliš, napredujemo li dovoljno brzo? Kada ćemo moći da pričamo o rezultatima i mogućnostima da dalje rastemo?
čujemo se uskoro, ime klijenta. Šta mislite, koliko klijenata u stvari pošalje ovakav mail nekome ko im radi marketing? Da. Da, meri se desetinama, ovo je poslovni mail, primjer jednog maila koji sam ja dobio, ali pusti slovo da vidim moju reakciju na to. I see dead people. Samo ga ti. Da, moja reakcija, znači, kad, zato što niko ne dobije takav mail. Niko ne dobije takav mail, retko ko, bukvalno možda na desetine se meri takav mail i takav odnos kompanije prema ljudima koji rade za nju. Da vidimo sad ovako, vi dođete u nekakvi krevet, u neku hotelsku sobu, sve je super, onako fantazija, pogled kroz prozor, onda dođe veče i ugasite svetla i pustite one neonke. I onda vidite šta se tu dešavalo o prethodne večeri. Zato kad uvek dođete u hotel, onda sklonite onaj prekrivač. Ko zna šta će da se desi. Šta hoću da kažem ovim? Kad nešto vidite, vi to ne možete da zaboravite. I džabe čelnici kompanije nešto pričaju da to ne možemo, nemamo vremena, šta već, ali vi to ne možete izbaciti iz misli. Svakako, ako vidite neki problem, ako ste pošten čovjek i tako, to morate razmišljati o tome kako da ga rešite. 97 miliona ljudi traže rešenje za problem kome taj nudi rešenje. Lideri su na tržištu pojavili se samo u 1% pretraga na Google. Procenjeni gubitak im je trenutno $300 miliona bio. Ako imate, recimo, dete koje ide na fakultet ili ide u drugi grad da radi i do sad mu je mama prala veš, nakon toga on sam će da poželi da pere veš i on će da ukuca u Google kako je da ja operem svoj veš. Naći će nešto što nije taj, što nije ni nešto što pere veš. To je velika šansa za poboljšanje. Potencijalno 10 miliona primarnih mušterija, potencijalna zarada $160 miliona. Ćao Darko, osoba koja se bavi SEO-om. Tražio sam na Google deterđent za pranje veša i mi nismo rangirani. Šta možemo raditi povodom toga? Čujemo se uskoro, David iz Tajda. Kako vam se očini? Ajde vidimo kako odgovara tipičan, tipična osoba koja radi SEO. Znači, nastane panika. Hej David, hvala na podršci. On trese se. Naš ranking varira i zavisi od toga odakle se pretražuje. Google preferira sajtove koji su nešto drugačijeg tipa i mi upravo radimo na kontentu za to. Nadam se da će veoma brzo doći na poboljšanje. Hvala. To je odgovorio Darko koji radi SEO bez milionskog budžeta. Sklapa kraj sa krajem. Kako treba odgovoriti na taj mail? Hej David, drago mi je što si primetio. Actually, mi se ne rangiramo za još milion stvari sem toga kako da se veš pere. Za još milion stvari se ne rangiramo. Kada želiš da se vidimo da popričamo o tome? Hvala. Tako odgovara Boban, SEO stručnjak koji će uskoro imati milionski budžet. Dakle, to je BDS odgovor. Gde kažete čoveku, hvala Bogu da ste vidjeli da se ne rangiramo za te stvari. Godinama niste nikada pretražili kako da operem veš, niti ste razmislili da li ljudi nalaze vašu kompaniju ako kucaju kako da operu veš. HubSpot je još jedan dobar primjer kompanije koja radi customers first. Oni radi inbound marketing i ovo je caption sa jednog njihovog posta. Kada ste u nedoumici, stavite na prvo mesto rešavanje problema mušterija. Rešavanje interesovanja naših mušterija je u našem dugoročnom interesu također. I oni imaju ovog jednog malog medicu koga nose na svim sastancima. On je obavezno prisutan na svim sastancima čelnika kompanije, upravnih odbora i tako to, i on predstavlja mušterije.
Ne znam da li to stvarno funkcioniše i da li ima efekta, ali u svakom slučaju je dobra praksa da imamo mušteriju baš tu. Swisscom je još jedna kompanija koja, vidite sve ove, svu ovu obuću koja je na zidu, to je obuća mušterije. One su tu da bih podsjetile da treba da razmišljaju o mušterijama. Ja bih sad rekao još jedan primjer koji je ovdje sa lokala iz Pirota. Sinoć sam ga video kad mi je Marko poslao prezentaciju, gdje on navodi kako im se zovu objekti, pa imaju veliko prodaje, malo prodaje, čini se bave. I kako biste vi nazvali male prodavničice koje imate u vašem kraju? Ono, privatne trgovine. Kako? Dućan? Oni su ih nazvali komšijske prodavnice. Dakle, komšijske, zato što tu uglavnom dolaze komšije. Kad dođete u prodavnicu, prodavačica vam kaže: dobar dan komšija, kako ste? Znači, oni misle o svojim mušterijama. Šta da možemo da zaključimo? Tim nije tim koji će odraditi ključne reči, koji će odraditi neke tehnikalije i to je to. SEO tim je tim koji će vam pomoći da čujete mušterije, da vidite kako oni tragaju za vašim uslugama, koje probleme imaju, kako vi možete da im rešite problem. Ako mušterije rešite prvo problem, pre nego što se da ima bilo kakav kontakt sa vama, znači ako kuca recimo na Google-u, meni treba forma kako da napišem CV i dođe do vaše kompanije, i vi joj pomognete u tome, automatski će ona gledati kod vas i oglase za posao i još neke stvari ako ste vi rekruteri recimo ili nudite poslove. Tako da razmišljajte o tome kako vaše mušterije misle, kako komuniciraju. Komunikacija je danas dinamična, ide u oba pravca i to je nešto što će morati mnoge kompanije da promene ako žele da prežive. Nekad smo mogli da napravimo jednu promjenu i ona je se održala narednih 30 godina. Sad, ako je kompanija u usponu i 5 godina ništa ne inovira, neće postojati za 2 godine. Toliko od mene. Hvala. Sad imamo pauzu. Može pitanje. Može i na pauzu, kao želi. Kako? U suštini, koriste svi internet. Koriste svi, svi pretražuju. Veruj mi da svi pretražuju. Pretražuju baki i deke. Moja keva ima skoro 70 godina, 60-ak i nešto, pretražuje. Sluša YouTube. Tako da, da, ljudi pretražuju. Ne pretražuju oni koji imaju 70, tako to, ali svi oni mlađi pretražuju. I to se menja veoma brzo. Svi imaju mobilni telefon. Tako da postoji hiljadu načina za komunikaciju sa mušterijama. SMS je tu i dalje. To može da razmišlja Tajd. Ne moramo mi. Tako da ko se bavi time može da razmišlja. Nisam istraživao na tu temu, tako da ne znam da ti kažem procenat i sve ostalo. Čak i da peru roditelji mladi roditelji treba nekada nauče kako će da peru svoj veš. Tako da svi moraju da znaju, postoje tvrdokorne fleke koje moraju da se skinu i to treba da se nauči. Ima milion stvari koje možemo da naučimo samo pretragom, ako dobijemo pravi odgovor na to. Ja sam samo htio da primetim u vezi sa slušanjem tržišta, da dok god se sluša samo tržište, onda malo šta zaista novo može da se uradi, a uvijek treba imati na umu jednoj viziji koju neko treba da preduzme ako hoće zaista da napravi nov, recimo, proizvod ili uslugu koju ljudi ne znaju da žele jer ni ne postoji. I upravo je tvoj prvi slajd bila reklama, mislim. Da, da. I tako dalje. Tako da hoću kažem da to je jedan aspekt, ali promjena dolazi iz onog kad se stisne u garipa. Tako je. Kad smo već kod toga, nakon pauze bit će neko posluženje i osveženje. Prelazimo na zadnji deo gdje ćemo čuti Marka Jenačkovića iz firme Marmil, koji će nam pričati o tome
o komšijskim prodavnicama i prilagođavanju svega toga digitalnoj transformaciji. I imamo dva momka, to su Marko i Milan, koji će nam pričati svoju priču, dakle više motivacioni deo. Ja vas pozivam da ostanete, čućete lepe stvari.